Svetski dan zaštite životne sredine ustanovila je 1972. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija i od tada se obeležava u više od 100 zemalja širom sveta. Ove, kao i nekoliko poslednjih godina, dan zaštite životne sredine obeležava se u senci velikih klimatskih promena. Opširnije o tome kako je dan zaštite životne sredine obeležen u Srbiji u prilogu našeg dopisnika Rade Trankovića. Svetski dan životne sredine obeležen je danas širom Srbije. Najvredniji su bili radnici komunalnih preduzeća i nekako po običaju najmlađi. S obzirom u kakvom je stanju planeta koju će naslediti i u kakvim uslovima rastu, deca imaju već sada prilično jasnu sliku o tome šta je to ekologija i kako treba čuvati životnu sredinu. Naučila sam da treba čuvati prirodu zato što možemo, ako bacamo đubre ili tako nešto, gazimo travu, možemo da uništimo dom raznim životinjama. Ako nema životinja, nema ni biljaka, onda nema ni ljudi. Tako onda će planeta, zemlja biti ko neka druga planeta van, mislim, u svemiru. Prirodu možemo da zaštitimo tako što nećemo bacati otpadke i nećemo koristiti izduvne gasove puno. A ministar ekologije Oliver Dulić dan životne sredine proveo je u Kraljevu, gde je posetio azil za pse i prisustvovao uklanjanju jedne od 100 divljih deponija u Srbiji. Dan životne sredine prolazi pod motom klimatskih promena i participacije svakog građanina planete u borbi protiv posledica klimatskih promena. I od danas ovde možemo da pošaljemo poruku da nije važno samo brinuti o svojoj životnoj sredini u smislu da se ne baca otpad gde mu nije mesto, nego da se pazi na način da se štedi energija, da se gase svetla iza sebe, da svako ko hoće da pomogne da se ne dese posledice klimatskih promena može da pomogne tako što će da zasadi jedno drvo. U beogradskoj opštini Vračar povodom dana zaštite sredine dodeljene su nagrade za najlepše balkone, bašte i druge uređene zelene površine, dok je u Nišu, osim čišćenja divljih deponija, osnovani savet za zaštitu životne sredine. Pokušavamo da taj savet bude konkretno telo koje će okupiti sve ljude koji se ovim problemom bave i koji će konkretno raditi, dakle, da ta životna sredina konačno počinje da liči onako kako zaslužujemo. Inače, Svetski dan životne sredine ustanovila je Generalna skupština UN 1972. godine i od tada se ovaj dan obeležava u više od 100 zemalja sveta. Tema ovogodišnjeg obeležavanja je samo partnerstvom možemo sprečiti klimatske promene. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.